Za mojim večerašnjim gošću kažu da je trkač na duge staze. Ona je jedna od najškolovanijih pevačica na estradi. Večeras će po prvi put pričati otvoreno o svom životu i karijeri. Preko puta mene je Aleksandra Dabić. Dobro večer, dobro mi došlo. Bolje te našla. Kako si? Odlično. Šta se dešava kod tebe ovih dana? Rekao bih burno, prateći društvene mreže. Kod mene je sada aktualno priprema za Festival narodne muzike na RTS-u, koji će se održati 24. i 25. aprila. U pitanju Sabor narodne muzike, ja ću nastupiti 25. aprila sa pesmom Južnjačka krv, koju su uradili Aleksandar Kovačević i Slađa Kovačević. Pesma je spoj svega onoga što sam ja. Mm-hmm. Devet osmina, brza pesma, puna ljubavi, puna dobrih poruka, puna života, što negdje i oslikava, da kažem, moj dosadašnji put, a o tome ćemo svakako ćaskati, vezan za moje, da kažem, preseljavanje iz grada u grad i svakako bitisanje i na jugu Srbije, odnosno u Leskovcu. Južnjačka krv, vidi se to i kroz takmičenja i kroz estradu, kroz pevanje. Ti si iz Leskovca, tako? Ne, zapravo moje poreklo vodi iz Hercegovine i Crne Gore. Moj tata je došao iz mesta, tačnije njegovi roditelji iz mesta Žrvanj, kraj Ljubinja u Hercegovini, a došli su u prelaz na Kosovo i Metohiju, odnosno to je selo pored Uroševca, gde je moj otac odrastao. A moja mama, njeni su došli iz Andrijevice, Jolić mama i Vujošević pleme kuća iz Crne Gore na Metohiju, odnosno u Đakovici su proveli detinjstvo, gde se zapravo moja mama rodila se u Peći, ali je tu živela i udala se za mog tatu u Uroševcu. Do rata smo živjeli tamo, do 99. Ja sam rodila u Skoplju, jer prosto nekad smo bili jedna zemlja i tada je prosto važilo da je kao Skoplje bezbednije porodilište, s obzirom na to šta se sve dešavalo u svetu i u Srbiji. I 99. smo došli u Leskovac jer je moj tata bio u državnoj bezbednosti, a mama u opštini Uroševac i silom prilika nam je bio suđen taj grad koji nas je zaista dočekao kao najmilije, najbliže i zato je meni negde onako jug Srbije gde sam provela 7. i 8. razred i celu srednju školu i gimnaziju tamo završila i muzičku školu u najlepšem mogućem sećanju. Mi sad nažalost ne živimo ni jedna dole, već jako dugo, evo 20 godina kako sam, 19 godina kako sam ja u Beogradu, ali samo su nam roditelji sahranjeni, nažalost, u Leskovcu. I onda, eto, dešavalo se kada smo prodali stan, jer nijedna nije žela da se vraća prosto kući. Nismo želeli da ga izdajemo, ipak nije ni toliko blizu. I odlučili smo da prodamo i od tad se otvaraju se neke svirke dole na jugu Srbije, naročito u Leskovcu, gde sam ja pomislila to je to, ipak me nešto vezuje. I onda sad vraćam se na Sabor, mene Slađana nazvala i rekla imam jednu pesmu za tebe i to je trebalo da bude neki duet. Međutim, nisam se ja tu nešto pronašla, ali je vrlo sličan bio vibe, kad je u pitanju, naravno, ritam. I ja kažem, ma daj mi neku južnjačku krv gde ja gorim, gde dominiram, gde pliva od ljubavi. I ona je napisala za jedan dan tekst. Tako da je bio ključan zapravo tekst, a ne moram ni da pričam kakav je to aranžman i kakva je produkcija. Mnogi znaju da sam ja generalno neko ko je sklon perfekciji u svemu što radim. I na tome mi mnogi zameraju i jako smatram da je to vrlina. Kada sam ja došla u studiju da poslušam tu pesmu, a pre toga sam je svakako slušala i na telefonu i u kolima, što je negde praksa da se radi, jer ja sam snimila i 12 pesama do sada, tokom ove, da kažem, 15-godišnje karijere moje estradne, televizijske, svakako. Ja sam samo zanemela od oduševljenja i rekla, to je to, ne moramo ništa da menjamo. Otkri mi sad neki stih, nešto sad si mi zaintrigirala. Ne smem. Ne smeš? Ne smem. Ne dozvoljavaju nam dok se ne prođe Sabor. Dok se ne, to je dobro. Znači, u Leskovac je došla sa nekih 12 godina. 12-13 godina, da. 12 i po godina. I po čemu pamtiš to detinjstvo? Kako su se prihvatili drugari u školi? Pa, velika je razlika bila u odnosu na Uroševac. Ja nisam imala prosto sreće. Ne mogu da kažem da je moja sestra bila u sličnom sosu, iako je samo godinu i po dana razlika, a imam i mlađu sestru koja je 8 godina mlađa od mene. Bili smo prihvaćeni odlično s obzirom na to da čak i na jugu Srbije postojalo ko ima lepšu kuću, ko ima više para, da li je neko negde istaknut. Međutim, mi smo bili veoma
mislim, dobra deca i odlični đaci. I to je bilo dovoljno da ti ne budeš odbačan od strane društva. Tek negde u srednjoj školi je postojalo to, on ima za kafu posle škole, ja nemam. Gde iskreno mogu ti reći, ta neka financijska glad koja nas je pratila jako dugo, mogu te slobodno reći da sam zavisila od mamine kartice do 23. godine 2009. kada sam zapravo u Beogradu, već uveliko sam bila na studijama, zaradila prvi dinar od svog posla. Što danas za vas mlade nije uobičajeno, vi sa 20 godina radite već 2-3 posla, ali u to vreme kad se školuješ, mama i tata te izdržavaju i to je to. Ali pošto sam ja osjećala veliku glad za svim što je prošlo, prosto odlazak s Kosova, ne, pa se kući ponovo, pa dok smo prodali to na Kosovu, pa smo kupili jedva nešto u Leskovcu, ja sam konstantno osjećala glad i mogu ti reći da sam se do pre 4-5 godina, može se reći, lečila u smislu kupovine. Kupovine raznoraznih stvari, odlasci na razna letovanja, kupovina pesama, kupovina auta. Bila si željna. Baš sam bila željna i mene je to vuklo da ja zarađujem. I nije to samo moj sindrom. Ja imam kolege koje nisu sa javne scene, ali su u svetu muzike, koji nemaju nijedan hit, ali su svirali na raznoraznim pesmama. I ja kad ih pitam kada se najbolje zarađivalo, zašto prihvata svaku svirku, on kaže uvek je najbolja trenutna godina i uvek se ponašam kao da juče nisam radio. E tako sam se ja ponašala i to je mene održalo i moram ti priznati da sada kada sam onako sita prosto tih financijskih stvari i kako posmatram ljude oko sebe da su sve manje materijalisti, da prosto uživaju i u nekim druženjima i u razmeni lepih mišljenja i edukacije, svako ide na neke edukacije, e onda se polako ti mladi menjaju stvar u svoju korist, gde se ipak pravi neki balans. Ako si loš čovjek, a imaš para, ne zanimaš me. To ranije nije bio slučaj, nego samo guraš te gde je epicentar dešavanja, bogatstva, uticaja, moći. I sad pokušavam prosto da svoja uverenja promenim, što je jako teško. Mislim, kako vreme ide, ti taman se navikneš na jedno, odjednom ide druga era. I onda kaže se, dobro, okej, šta me još motivisalo pored financija? Inat. Zašto? Zato što, evo, malo pre smo komentarisali i ti i ja smo ovako tamnoputi. U Urošecu sam ja nekako važila iz osobu kao da sam romske nacionalnosti. Ja nisam, ja sam istraživala jer su mi mnogi Romi pričali kad pevam tako na nekim veseljima. Ti pevaš, Kolja, si naša. A u stvari to je samo naslušanost muzike, Bog mi je dao taj dar da imam i triler lep i da imam emociju lepu i boju glasa na koju svakako ne mogu da utičem. Pa sam ja otvarala te vokale, nazalno sam i pričala i disala dok nisam operisala nos. Znači kod mene se konstantno dešava jedan gradacijski rast u svakom smislu i vizuelno i pevački i životno i po iskustvu i po nekim mojim shvatanjima, da ne pričamo o financijama i evo da kažem, da poentiram, evo u Grockoj sam već 11 godina, tu živim, imam supruga, imam ćerku od 9 godina, ona svira violinu, živi potpuno normalno detinjstvo i vidim razliku naše detinjstvo vs njeno detinjstvo. Pa prošao me je i inat tog nekog, kao, znaš kako kažu, najbolja osveta je kad radiš na sebi. Moram da priznam da me to dugo motivisalo. Sad negde sam grešila, na primjer bila sam da li da uložim u ove stvari do pre 4 godine, sad pričam ove zadnje 4 godine, zaista ni na čemu ne štedim. Samo pažljivo i proračunato trošim. Da ne pričam da je sve otišlo previše skupo, sve nekako nema logike da toliko sve bude skupo, iskreno, ali ranije sam merila bolje da imam za pesmu nego da kupim skupu stvar, bolje da ne znam se ime isfenira devojka iz komšiluka nego tamo neka poznata osoba. Trebalo je ipak malo ranije krenuti sa tim zato što je taj uticaj tih jako važnih ljudi koji su uspešni u svom poslu
izuzetno ima uticaj i na mene. I onda sam ja sarađivala sa mnogima sa naše scene, mnogima sam pevala na privatnim veseljima, što je meni mnogo donelo iskustva i da vidim situaciju na terenu, kako se ljudi ponašaju, šta traže, kako taj svet živi. Dakle, ne ponašam se samo kao neko ko tu peva, nego kao neki psiholog, ako mogu tako da kažem. I što je mene se nekako gradilo kao ličnost i onda sam shvatila da ne treba da gubim vreme na ljude koji mi ne pridaju na značaju i na pažnji, koji me sabotiraju, a bilo toga ne bi vjerovao. Mm-hmm. I u svetu, mislim, sad kad bih ti pričala, sad me motivisala tvoj naziv emisije Ispovesti i setila sam se studiranje Jean-Jacques Rousseau i njegovih ispovesti, pošto sam studirala francuski jezik i književnost na Filološkom fakultetu i moram ti priznati da pored ispovesti koju ponekad upražnjavam kad je u pitanju naša vera i post, a trebalo bi možda i češće, i pored nekih psihoterapijskih sesija, mm-hmm, koje mi stvarno pomažu, i to sve pričam u zadnje 4 godine, eto mene kod tebe, gde eto, ne znam šta bih ti pre ispričala, ali je sve nekako dovodilo do toga da ja budem zaista danas ono što jesam, ipak jedna razumna devojka koja osjeća energiju ljudi, empatična sam, koja ne želi da odustane, jer smatram da mogu mnogo toga da ponudim, da od mene može i da se uči, da i ja tek treba još da naučim. I eto, ja baš sam se skoro našalila sa nekim prijateljima, sve sam manifestovala, samo nisam taj hit, samo mi to fali, da masa onako poludi. Dobro, to je stvarno, nemaš kompleks, što je jako dobro s obzirom da se nalaziš na estradi. Imala sam neko vreme. Pa dobro, 15 godina si na estradi i to ni malo nije lako držati prosto taj nivo na kom se ti nalaziš, ali moram da pohvalim i tebe i tvoje sestre, sve 3 ste školovane. Da, moje sestre su čak izuzetne, moram to da napomenem. Moja srednja sestra Snežana, ona je docent na Pravnom fakultetu u Beogradu. Jako smo ponosni na nju, ona je doktor nauka i veoma uspešno u tome, jako voli to. Zapravo mama nas je fokusirala, radite ono što volite. Mm-hmm. Akcenat je bio na obrazovanju, moram da priznam. Ja sam jedina u porodici koja se bavi muzikom, ali sam od uvek žela da budem pevačica. Dakle, to su igre bile ispred zgrade u Uroševcu. Mi držimo koncert, to jest ja i tu par njih, nama publika, roditelji. Onda dolazimo u Leskovac koji je veći grad, nudi više mogućnosti, ima muzičku školu. Ja sam onda upisala flautu, pa solo pevanje. Pa sam prešla u Beograd na studije francuskog, ali se je nekako malo kasnilo. Pa sam ja opet prešla u Vojislav Vučković, nižu, srednju, solo pevanje, iako ja imam etno postavku, to mi je bilo jako teško, ali to su bili neki, da kažem, časovi rad na meni koji je meni značajno pomogao kasnije na terenu da ja budem izdržljiv pevač, proračunat pevač i ipak mislim da me negde onako, po znacima navoda, kafana, odnosno svirka, isklesala da ja prepoznam svoje domete, da znam otprilike u kojim trenucima treba da se vratim, jer nas adrenalin povuče nas reakcije ljudi, ali ne želim da budem deo onih pevačica koje viču i kao da smo na nekom navijačkom stadionu pa nešto, ajmo! I tako, nije to moj manir. Želela sam da negde budem onako atraktivna dama koja je malo i opuštena, da ne kažem otkačena, opičena, mm-hmm, na svirci, gde se ljudi malo iznenade, jer kao, je li ovo ona s početka svirke ili sad kad je torta, ali to je potpuno normalno. Ja imam dosta mladalačke energije u sebi i tog entuzijazma koji me vuče napred. Želim da se zamrzne taj trenutak, da ga pamtimo i ti i ja, da se prepričava o tom susretu i da to onda svakako bude obojeno dobrom muzikom, dobrim repertoarom, dobrim tonom, saradnicama koji su dostojni negde mog kalibra, jer ja sam zaista uvek žela se upoređujem sa boljem od sebe, uvek bila u boljem odeljenju, uvek bila sa nekim fenomenalnim takmičarima koje je trebalo da dostignem. Moram da priznam, nisam neki naučni tip kao što su moje sestre, evo i najmlađa sestra, ona je ekonomista, radi u Narodnoj banci Srbije, bavi se pevanjem onako iz hobija, ona je završila čelo kao nižu muzičku i onda nas tri kad se nađemo pevamo u 3 glasa. Aha. I baš onako imala sam jako lepo detinjstvo i nažalost ostala bez roditelja jako rano. Tata je umro kad sam imala 21 godinu, a moja najmlađa sestra imala 13. A mama je umrla pre 4 godine,
ali je taj put nekako od tatine smrti definitivno negde nju uticao je na to da ona klone i ona je ona stara škola bila, da kažem, nije se čuvala, jela je šta je stigla, nije išla na prevencije i to je uzelo prosto maha. Ona je maltene otišla na onaj svet odjednom. Prosto to smo mi jako teško podneli, ali znajući je kakva je karakterno bila i sve tri smo povukle po nešto od nje. Na tatu vučemo onako kako vreme ide i to vrlo razumno, naročito ja. Moja sestra je malo drugačija, ona je baš copy-paste ona. Ali ja sam pokupila od njega jednu mudrost da ne prihvatam sve lično. Dugo mi je trebalo to da shvatim. Da ne reagujem na provokaciju. Zavisi koliko sam često izložena njoj. Ako sam često, googlaću, ali ako nisam, povuče me instant reakcija da ili odgovorim ili ponesem sa sobom to neko osjećanje ružno, ali profesionalno mogu ti slobodno reći da mi se nikada do sada nije dogodilo da bilo šta privatno, bilo kakve provokacije saradnika poslovno ne utiče na moj rad. I to je meni veliki uspjeh, to znači da ja imam u sebi taj on-off priključak, kako ga ja zovem, koji je sad reagujem atraktivno, lepo, zato što će to da se zabeleži, pamti, vidi, da prenosim energiju. Nekad naravno se dogodi da u toku, na primjer, svirke ne bude nešto kako treba, to uglavnom ljudi ne čuju, a onda se ja okrenem ili u pauzi regulišem da li oko tona ili oko načina svirke i onda važim i za zahtevnog saradnicu, a pritom ja sam neko ko organizuje te događaje, dakle zovem ljude koji treba da sviraju sa mnom, dogovaram svirke i meni se dopada ta multitasking zapravo moja osobina, jer niko do sada nije želao da se založi za mene. Danas imamo pevačice koje ne mogu da startuju bez PR-a, menadžera, kuće iza sebe, da ne pričamo o autorskom timu koji treba da nađe. Dakle, ja sam imala ludu sreću da sam bila četvrtoplasirana u Prvom glasu Srbije, cela nacija čula za mene i onda idemo sada ko grom iz vedra neba u grožđe, ovaj, gdje ti moraš da se služiš i socijalnom inteligencijom i upornošću i verom i da snimaš i da plivaš i da budeš dobar sa ljudima i ljubazan i da umeš da se zahvališ. Sve sam to nekako malo i usput učila, ali me najviše terao taj moment. Ne smeš da budeš siromašna, inat mora da radi, moraju ljudi da vide da ti vrediš. Jer ljudi nisu meni davali na značaju kada sam bila dete da sam ja vredno biće. To je jako bitno. To je mnogo uticalo na mene. Mnogo. Ja sam zbog toga krenula na psihoterapiju. Mene su mnogi ljudi povredili zbog toga. I to je svakako negde, ne samo okolina, nego i moja mama je bila neostvarena žena, kad je u pitanju lično razvijanje i rad na karijeri. Ona se posvetila u potpunosti našem odgajanju. I mislim da nije trebalo toliko sebi da zamera, a onda i nas da pošto poto, znači po svaku cenu morate da budete najbolje. Dajte uvek najbolje od sebe. I moje sestre su stvarno 10-0, odnosno 9-8-6. Sneža je bila đa generacija napravljena. Mislim, hoćete reći koliko je moćno kada roditelj usmeri dete tako. Plus sredina, i sad tu imamo ono, da li će sredina da vas sabotira pa da vas to podigne ili će da vas uzdiže pa da vi dobijete uvek neki feedback, ipak imam neki vetar u leđa. Ali vidi, pošto verujem u Boga, čak i u momentima kada sam ja žalila da možda povučem se na neko vreme ili odustanem ili da li ovo ipak dobro za mene, ovaj skup sport, odmah da se razumemo. Veoma, znači, veoma sve je skupo, ja se nekad šalim, boje sam otišao u tenisere, kao manje bi me koštalo. I nikad ne znaš da li će nešto da prođe. Ali, uvek je postojao neki, da kažem, Božji znak da ja se ipak održim. To je neki festival, to su neki ljudi koji uđu u moj svet, to su ljudi neki koji bi da me, eto, upgrade-uju, što bi rekli mladi. I meni je to bio znak, dobro, ajde još ova godina, ajde još dve godine. Onda se pojavilo drugo takmičenje Zvezde Granda tokom korone, koje je mene mentalno iziglo i od mamine smrti i od nerada.
ja sam se bukvalno osula tada od nerada, jako se slabo radilo i onda kako je krenulo to, ja sam dobila snagu i krila, pa onda i nutricionistički režim, pošto imam insulinsku rezistenciju, Hashimoto, mislim, toliko nekih neprijatelja gađa, znaš ono kao rat koji pet godina traje, ono, i ti dalje imaš neko oružje, i dalje se provlačiš, i to traje tako, evo, 15 godina, neverovatno, 12 pesama. Sad si mi dala puno hintova. Da. Ajmo nekako se vratimo na to. Moram da te pitam prosto koliko je tvojoj majci bilo teško, to je možda i sad glupo pitanje. Sestra je imala 13 godina, ti si imala 21 godinu kada je tvoj otac preminuo. Nije bilo sigurno lako tri deteta izvesti jedan put, pogotovo tri ćerke. Da. Svaka je to drugačije doživjela. Ja i sestra smo već bile na studijama. Najmlađa sestra je bila sa njom. Bila je sedmi razred. Mama je tada zapravo počela da živi život jedne žene. Do tada je bila majka. I mi smo to, pa mogu ti slobodno reći, jedno 6-7 godina sam ja prihvatala tu situaciju. I konačno prevazišla moment, ja sam dete i ti ćeš zauvijek biti moja majka, ali sad mislim psihološki gledano, ne fiziološki, naravno do kraja života. I kroz nas i žive. Kroz naš DNK, ali taj moment sad više nisi tu sve vreme za nas, nego imaš i novog partnera. Mene baš bolelo. Baš me bolelo. Najmlađa sestra je bila u fazonu, super mama, samo da si srećna. Srednje, samo učila. Samo učenje. Ne, i jedem usput, ja s njom živim, ono, peri stvari i tako. To je negde možda i odlučilo kad je Goca došla u Beograd. Ja sam pomislila, bože, bit ću služavka dvema studentkinjama, bežim ja kod muža, tamo barem ono, neka relaksacija, rekreacija, neko građenje novog života. Ja i moj suprug smo inače 15 godina zajedno, tako da sam ja od 2009. do 2015. dok se nismo venčali, mi smo tako se zabavljali, ali od 2013. živimo zajedno. I onda kada sam se ja ostvarila kao majka, ja sam shvatila kroz 3 godine tek, zapravo razumela sam moju mamu, jer ona se jako mlada udala, tata je bio 9 godina stariji od nje i bila je ušuškana. Tata je bio bukvalno, da kažem, onako bog i batina. Aha. Svi su ga poštovali, bio je pošten čovek, nije želao da zarađuje na kvaran način. Ponekad kažem, ja znam, ono, razmišljam, tata, možda si mogao više da nam privređuješ, da nam da... A onda razmišljam, ali možda ne bi mogao da legneš u krevet ako bi te neko mrzao zbog ovog ili onoga. I zato ja jako cenim svoj posao, jer smatram da donosi svakako više novca za jedan normalan život u Srbiji, da sam otišla, na primjer, putem profesure. Tu bi bilo... Mislim, i nije samo to. Moj senzibilitet nije bio vezan za profesuru, kao što je moje sestri. Ja sam želala i da se lepo obučem i da budem atraktivna i da istestiram sve što testiramo, i duge nokte i štikle od 15 cm i miniće i ajde, dobro, dekolte ja i nemam, ali ajde da kažem, negde to se sve gleda, kakav si profesor, da te ne ogovaraju u mestu gde radiš, da ti se ne smeju deca. Pa onda konstantna edukacija, da uvek mnogo više znaš. Ja sam to prošla sa mojom sestrom. Ona je godinu i po dana svaki dan vežbala i učila to što treba da prenese, to znanje, kao asistent. Prvo saradnik u nastavi, onda asistent, a onda svakako neko ko se bavi doktoratom. I ja sam nekako videla sebe tako, šljokice, šminka, kosa, adrenalin, nema spavanja, pet stvari odjednom, reflektori, to je mene tako obuzelo, zanela me svetla velikog grada, kako bi pokojni Šaban rekao. Čekaj, kada se prvi put desilo to, kada si to nastavila, je li to bilo prvi Glas Srbije ili si pre toga se pojavila negdje? Bila sam i ranije. Moje prvo televizijsko pojavljivanje sa takmičenjem je bilo u Bijeljini, Folk Talent i Renome, a pre toga raznorazna takmičenja, po Leskovcu, Roštiljade, festivali, Stari grad, Novi Pazar, Sunčane skale. Tako, nisam Sunčanim skalama. Bila sam 2014. kada se zatvorilo sve. Šteta. Ali eto, imamo sad i Beogradsko proleće i Sabor i ta takmičenja u Zvezde Granda, Trikadur, pa Niko kao ja, Satinom Dačić na Pinku, pa
prvi Glas Srbije zapravo bio Zenit, ali sve pre toga je se prethodilo zapravo tom nekom rastu, gde sam ja shvatila kako treba da stanem, šta treba da pevam, gde treba da gledam. Sve vreme sam žmurila, bila sam pogrbljena, dakle otud jedna nesigurnost da li ja vredim, ali ja sam uvek znala da ja dobro pevam. Nikad to nije bilo upitno, samo je trebalo da neko kaže stvarno dobro peva, vredi, zovite ovu curu, ova će devojka nešto da napravi. I onda su to prvo novinari pisali, zapamtite to ime 2009. Pa onda u Prvom Glasu Srbije žiri onako, ona kao da je ozvučena. I stvarno jeste tako i onda sam ja samo posmatrala svoj glas, nekad i kroz prateće, kroz saradnju sa nekim zvezdama i u studiju, nekad i na terenu, pa onda posmatram svoje snimke šta mi dobro stoji. I tako sam ja upoznavala zapravo svoje senzibilite, da izgleda mlado. Toliko sam zalazila u detalje. Mm-hmm. Ja sam još u devicu horoskopu. Tako da možda zamisliš kakav je moj dan. Ja se probudim i uradim nekoliko stvari, pa onda uveče mantram šta sam radila tog dana, je li trebalo nekom nešto da odgovori, možda je trebalo ipak da budem sigurna da nisam odgovorila, a možda je trebalo to da pevam, a nije se poklopilo sa ovom emisijom. Ja zato volim da budem spremna gde god da odem i da bude uvek plan B. Zašto? Zato što se dešavalo da ja imam plan A i u međuljudskim odnosima, da se nekome toliko, da kažem, posvetim i da verujem i da mi se zabije nož u leđa, gdje sam ja prosto morala tako nešto da prevaziđem, jer kao ajde, okej, svi greše, svi negde podmeću, sabotiraju, uništavaju, umjesto da grade, postoje takvi ljudi, moraš da okreneš samo list. E, onda sam naučila... Kad to osjetiš na svojoj koži, nije baš lako? Pa boga mi, jedno godinu dana, kada tako nešto doživiš, onako, kažeš sebi sada je ili situacija, ili ću biti najbolja moguća i pre upoznavati nove ljude, graditi nove planove, ili ću potonuti. Pa naravno da ne želim da potonem, a naravno zato što sam majka i zato što sam shvatala da sam u najboljim godinama i da još uvijek nisam dostigla maksimum, da nisam dala maksimum. Mm-hmm. I sve to kad se spajalo, onda sam ja odlučila da budem osoba koju niko ne može da povredi. Da, naravno da kad vidim nepravdu ili kad vidim neznanje, da je to meni ono kao, ali to je uglavnom blam te osobe i onda ja nemam nikakvu odgovornost. Ti si se izblamirao, ja te više neću zvati. Ti si me izdao, ja te više neću zvati. Dva žuta kartona u saradnji crveni, letiš napolje. Na uvrede, provokacije, sve zavisi pred kim su i zašto su izgovorene. Onda ja tri puta razmislim da li da odgovorim. I onda eventualno nekad odgovorim ako se to nekako ponavlja. Ili zovem mušku osobu. Ipak je ovo muški svet. Ako ja ne mogu da se odbranim na poslu, u kolektivu, ne znam, evo, privatno, hvala Bogu, nemam takvih problema. Sa ćerkom vodim jedan normalan, miran život. Ona se igra u parkiću, ja uživam u njenom odrastanju, pijem pićence i uživam u mirisima prirode i u pogledu. Ali kada sam na terenu, ponekad moram da radim i tri posla odjednom. Jesi majstor rasvete? Ugasi svetlo ako hoće ljudi da budu u intimi. Ne moram ja to da ti kažem. Mm-hmm. Ili pojačaj se kolegi, ako ima neke kolege ogluve, jednostavno od zvučnika, od godina. Znači ja sve to negde čujem i onda oni svi misle da sam ja neko koji je uključen u struji samo hvata dlaku u jajetu. Nije tako, nego vidite, ako ne hvatate dlaku u jajetu, vi ćete jako brzo ići ovako. Nećete ni primetiti. Odjedno će vam postati mrsko i da radite, da dolazite na posao, da se sređujete, da vodite račun o kilaži, da trenirate, da imate neke nove prijatelje, da gubite novce. I ja meni je to... Perfekcionista si veliki, da. Ali pa, treba tako. Ja isto tako ne mogu da funkcioniš, ukoliko nije sve na svom mestu, a ako ne radi svako svoj posao. Tako je. Da. Tako je. Uveče se zna, prazne sudopera, čist je veš. Znači, a mislim, znaš, ja nemam ono kućnu pomoćnicu sad da ona meni tu bude mama. Iako mi nekad zaista treba i nekad i pozovem ženu da mi pomogne u kući, da mi to zajedno sredimo kada sam ja u naročito sad ovakvom spidu gde imam konstantno gostovanja i gde treba da zvučim perfektno i da se malo i naspavam ako treba, mada sam baš rano ranilac i to mi onako valjda ta anksioznost i taj speed i kortizol meni ne dozvoljava da se ja do kraja opustim. Ali ponekad kad nas uhvati neka bol ili neka naša granica, znači to ako nam ga telo pošalje, ja se okružim stručnjacima. Naprimjer, zabolala me bila nešto, ruka mi je prvo trnula nešto zimus, a ja
u poslu, znači nisam ja kao ležala nešto u krevetu ili... Ja sam jednostavno dobila od fizioterapeuta sjajne savete da treniram i to veoma aktivno, da pokušam da skinem kilažu, verovali ne, imam 10 kg više, a imala sam 14, znači skinula sam 3, ali do te moje idealne kilaže u kojoj sam bila do pre 4 godine, a onda svakako i pre trudnoće, ja sam se osjećala lagano. Pa onda, kako treba da stojim? Nas je mama učila, isprsite se, malo onako, prosto ženstveno stanite, štiklice, međutim, ne treba tako da se stoji. Znači, sve je pogrešno. I onda kada sam shvatila zapravo, ja ili mnogo stojim ili previše sam u kolima, ja sam shvatila kako sebi da olakšam. Pa kineziterapija, pa masažice. Dakle, ja nisam neko ko se zapušta. Gledam uvek da se osjećam dobro, da negujem svoju kožu, da pazim šta jedem i kada jedem, da se družim sa ljudima koji mogu da me motivišu. To mi je najveći problem. Tu slabo nailazim na ljude. A kada si počela da ideš kod psihologa? Kod psihoterapeuta sam počela da odlazim krajem 2019. godine. I 2020. veoma intenzivno do korone, onda nakon korone onako s vremena na vrijeme i od tada isto svakako po potrebi. Da ti je bilo opterećenje neko, previše svega, pa si prosto morala da nađeš neki izduni ventil ili šta je bio povod za... Pa povod je bio da stavim sebe na prvo mesto. Da. Ja sam bila people pleaser, kako bi rekli ovi mladi ljudi. Odnosno neko ko udovoljava drugima da bi bio prihvaćen. I to me mnogo koštalo. I shvatila sam da... Probala sam da shvatim šta je to što ja zapravo zaista želim. I mogu ti reći da imam mnogo afiniteta i otud moja sklonost ka raznovrsnom pevanju raznoraznih žanrova. Zatim moja elokvencija i komunikativne veštine, jer ja se ponosim svojim intervjuima. Nekad, eto, malo kao sada brzo i malo nepovezano za mnoge pričam, ali meni je to sve jako povezano. Jako povezano, mislim da će razumeti gledalci sve. Nadam se da hoće. To je mene negde onako, ja želim da prvenstveno se sebi dopadnem. Ja sam ranije se trudila da se drugima dopadnem, oponašala pevanja drugih pevača, što je svakako i bilo traženo. Sećaš se kad god je bila neko takmičenje, ako pevaš neku pesmu, kao što peva Ceca, Brena, Dragana ili Šaban, ti si prošao. I Zorica, na primjer, Brunci. A sada svi pevaju svojim glasom. Yes. I nikoga ne možeš da provališ ni koje dok ne postane neka velika zvezda ili ima bar 3 albuma. I svako je našao neku svoju publiku. Ali ipak mislim da fokus na jedno je baš veliki rizik. I otud moje malo i traganje kroz žanrove, pošto imam dosta snimljenih pesama. Mm-hmm. Što tuđih, imam jednu čak i svoju, ali tu svoju nisam još uvek snimila. Tako da... Ti si pisala tekst ili? Da, i tekst i muziku. Planirala sam da je otpevam pred ljudima na mrežama da vidim da li će im se dopasti, pošto je pop stvar, a ja sam ipak, ajde da kažemo negde, ja kažem za sebe, rock duša sa pop glasom i Bog mi je dao te trilere, eto. I u narodnoj muzici sam najpriznatija, tu valjda je najmanja gužva trenutno, nije lako vladati i intonacijom i izrazom i energijom. I tu sam baš posebna. Jednostavno to se vidi. Nije da se to sad meni kao najviše sviđa. Jer ja sam snimila kavere na stranom jeziku u vreme korone. Jest. Mene su pitali šta ti se peva? To mi se peva. I ja bih ponovo tako nešto snimila. Ali to nije malo komercijalni, ni svakako cilj, a svakako se nije ni desio. I onda se samo nekad desi da me angažuju ljudi i kažu nama se dopali one strane kavere, može i to. Tako da je to bilo nešto drugačije, ali na primjer bilo ko na mom mjestu bi bio u fazoni sti normalno, što ne sviraš narodnjake i još kao korone ljudi sede kući i pevaju narodnjake, a onda ja razmišljam koji narodnjaci? Jer imamo Sve ljubav od Zorice Brunclik, imamo Kada bi me pitali, imamo Beograd i imamo, na primjer, ima pesmu Da vam pevam. Aha. Nije to isto. Negde će ljudi onako s noge na nogu, a negde će da padnu u trans, pa onda odjednom rodoljubive pesme. Kosovo, Crna Gora, znaš, navijač, pa onda navijački vibe.
Da oni pevaju. Da. Ima pevača koji tako non stop nešto teraju ljude da oni pevaju, onda neko dođe pa on stalno ili ona stalno tera da mi pevam. I onda ja to moram da doziram. Gdje bih ja mogla da oni ipak čuju da ja dobro pevam, a da oni ipak budu uključeni u tu priču, jer većina ljudi zaista ne registruje muziku. Oni registruju samo da li gledaš u oči, da li si prisutan, kako si se sredio, da li je potpomognuta ta energija i muzika od strane benda. Mislim da ne pričam o tome i koliko košta sve to. Mislim, to možda i neko i to gleda, kao da je uzela bar Louis Vuitton. Nebitno, sad sam, ali ne može se svakome udovoljiti, ali eto sad se vraćam na tu, da kažemo, psihoterapiju i početak. Taj people pleasing je bio potpuno normalan. Dolaziš kao jedno dete u novi grad, tu te zezaju, te krivi zubi, te došla s Kosova, prodaje pirinač. Mislim, vidi, mi smo imali pomoć od strane države za raseljena lica, pa su tu bili džakovi, brašna i pirinči, to se davalo ljudima oko nas, znači nismo, ne, nama toliko bilo to svega, propalo bi. Ali to je sve bilo, nemoj nju da zoveš, pa onda moraš da se dokažeš, oni svi znaju engleski, ja dolazim sa simple present tenseom u sedmi razred, u Voš Karađorđe, u Leskovac. Mislim, vidi, toliko sam, ja mislim, ja imam utjeca da ja i dalje trčim jedan maraton. Ja sve vreme trčim jedan maraton i nikako da dođe do kraja, ali ja tako prolazim neke ljude koji su uspešni. Evo ja uspešan sam i ja trčim, ali ja ipak imam pajtosa pored sebe koji me gura i onda ja nađem nekog ko me malo, ajde još malo, evo ga još malo kraj i nikako da dođe taj zenit popularnosti gde imaš karijeru, dvosatno jedno pevanje, gde košaš, gde hoće svi da se grabe oko tebe, da te uzmu, nego se nekako periodično to deša. Aha, evo, popularno je, zovemo ja, aha, nije snimila narodnjak. A evo, popularno je, sviđa nam se to strano, ali ipak tu nema para. A evo je, ono, lepo je, sad je lepo, koliko je lepa, lepša nego ikad, ali kao, fali, imam već jednu zvezdu, radim. Pa se onda tu stvori jedan kartel, mi autori protiv pevača, sad ćete vi nama sve da plaćate. I ono što ste naplatili, sad ćete opet da naplatite, pa onda menadžer, karteli, mi sad menadžer, sad samo mi se pitamo, mi imamo dilove sa nekim klubovima, s nekim ljudima, naše ljude, bogate ljude, troše se pare. E, sad ti treba da uđeš u naš sistem, ali ti da bi ušao u naš sistem i sad onda niko neće ti kaže šta treba. Da li trebaju pare, da li trebaju neke nemoralne usluge što ja nikad ne bih prihvatila, da li treba da ti budem sestra od majčine tetke, da li treba se, ne znam, zabavljam s tvojim bratom, mislim, potpuno, niko ne vidi ono što je evidentno, ne želim da pričam sebi u superlativu, ali čoveče, ja stvarno vredim, ja odlično radim ovaj posao, pevam, ulažem sama u sve to, dakle nije mi teško čak ni to, vozim auto, dakle nisam, ja plašim se saobraćaja, ja imam nekog vozača, trudim se da budem uvek uredna, čista, dakle nije ono kao... E sad, šta je ali tu? Ali dolazimo od tog sistema, znači to je jako zanimljiva tema. Jest. Ko drži taj sistem i ko diktira ta estradna pravila prosto? Postoje pa pevači više... koji evo, nemaju hit već 10-15 godina, imaju vile, imaju stanove, imaju pevaju, svaki vikend pevaju, rade negde. Nigde hita nema, nigde, znači izgledaju kao neke... Apa drapa, da ne kažem, što bi apa drapa, da. Niti sređe, niti dotere, niti, ali on radi. Da. Jer je on u sistemu. Ko drži taj sistem? Pa sad ću ti reći. Ko diktira ta prosto estradna pravila? Nisam baš, mislim, ne bih da imenujem, da navučem neku bedu za vrat, ali ovako, postoje osobe koje su, ajde da kažemo, siromašne, čak nešto mnogo dobro i ne pevaju, ili ne izgledaju, ili ne brinu o sebi, ili za njih je katastrofa neka od orkestra, ali oni rade za džabe. I sad ti praviš veselje i ne želiš da platiš mnogo skupu muziku jer smatraš da to i ne vredi. Znači da pođemo od nekih, ne mislim ti lično ti, nego kažem neko. Ali i onda gledaš Dabićka, Pera Perić, nebitna osoba, ono da kažem, aj ti. I onako ćemo mi svi da se tamo napijemo, imamo već neke tu žene, one će da nas zabavljaju, možda će da bude i neki DJ, neka trbušna plesačica, a on došao za džabe. I onda se tu desi da bude ili dobar bakšiš,
Ili taj gazda razmišlja, pa dobro, ipak niste reklama, stali ceo dan, a došla si za džabe, mene sramota, da ne pričaš da sam ja tebe zvao za džabe, evo, izvolite, koverta ili nebitno kroz bakš. E sad, u šta će ta osoba da ulaže, to je već druga priča. Neko ne ulaže u pesmu, ulaže u stan, pa ja sam bacila sigurno bar dva stana. Bar dva stana ulagajući u pesmu i u svoje... Minimum dva stana, da. Minimum dva stana, da ne pričamo o nekim besnim kolima. Ti snimala spotove za sve pesme, tako? Tako je, skoro za svaku pesmu. Evo, možda imam 7 ili 9 spotova. Dakle, to je, pa da ne pričamo o propratnim stvarima, šminka, frizera, stilista i tako dalje. A onda imaš i one ljude koji ne bi mogli sami da se snađu nikad, jer loše pevaju ili su malo onako, da, kako bih rekla, bahati ili nepismeni. E onda njih tamo je uzeo neki menadžer i idemo. Moraš da je primiš, sad taj prima zbog njega i tako dalje. I onda ta iskače iz frižidera. Da. Tako da ja mislim da bi trebalo nekako da se malo i čak i te godine su se obrisale. Naprimjer, nikad nije kasno obrisalo godine. Ranije je bilo, koliko imaš godina? 20? Može. 35? Ne. Znaš, zašto ne? Zašto ne? Jer Ana Bekuta ima 60 godina, peva i dalje. Znači, ako dobro pevaš i ako si željan da radiš, pa izvolite. Ali treba izgraditi takvu karijeru. Danas je to jako teško. Teško je upravo zato što dođeš kod autora i on ti kaže 10.000 evra je moja pesma, ali znaš, ja je nisam još ni napisao, a ću ti copy-pastovati nešto što je hit, ali možda i ne bude hit. A onda ni talje nemaš, nego ću ja da te zovem za 10 godina da je ti skineš sa YouTube-a jer mi ne daješ monetizaciju koja je umeđu vremenu se desila. Znaš, kao, čekajte bre ljudi, a pritom to obično traže ljudi koji imaju mnogo para i mnogo hitova. Potpuna nebuloza da je tamo neki Mika Žika, razumeš, ono, ja tako obično kažem, Pera Žika Milek za ljude, random ljude, pa i da razumem da se naljutio jer ga nije spomenuo u javnosti. A neki su, naprimjer, kao, na samo spomeni, samo nas spomeni, molim te, pa sam onda ja zvala koliko puta Soko i čekajte, evo ja ću sad da napišem i muziku i tekst, ali šta ćemo sa aranžmanom, nemam studio, ne sviram instrumente, ne znam da oblikujem to, ne poznajem nauku produciranja. Pa 25% njihovo vlasništvo. Šta to znači? Jel to znači da će da me obore? Jel ja imam neka prava kao kompozitor da ih, na primjer, nadglasam na sudu ako se dogodi tako nešto? Znači, to ne znamo. To zavisi od ljudi. Pa ti ne bi verovao šta se događa. Meni lično ne, ali ja znam mnoge kolege. Skidali im i autori pesme, pa se onda tako je duet, oni međusobno posvađaju, pa onda, ne znam, ta pevačica odjednom nešto odustala od te pesme, pa se ta pesma preprodaje. U poslednje znači, vreme nikad više tih rasprava estradnih. Pa mnogo je rasprava za koliko? 300 evra? Da. Taj nemoj da me zezaš, mislim. Da postoji neka osoba sa kojom ne pričaš sa estrade? Pa nisam ja nikad nešto ni se izbližavala. Nisi čula možda da je neko pričao nešto loše od tebe, recimo? Ili? Ne. Ja bih voljela da se dogodilo tako nešto, jer kao ishajpovali bi me, znaš. Ali da sam osjećala ljubomoru, jesam. Najviše zbog pevanja. A onda svakako i zbog mog fokusa. I konačno onda svakako izgleda, ali on je diskutabilan i relativna stvar. Znači, sviđam ti se ili ti se ne sviđa. Ali najviše zbog pevanja i vladanja pevanja. Ali sam imala više prilike da mi tako podmeću neke sitne ribe. Ali vidi, 20 sitnih riba je ko jedna zverka. Znači, 20 sitnih riba, ako se usluji, kaže, ona mnogo štrči. Previše se vidi. Ljudi je vole. Moramo to da sprečimo. Da sklonimo. I onda kreće sabotaža, tonska, repertoarska, medijska. Ma ne možeš da veraš. I što doživjela to? Kako da ne? Da. To je upravo taj sistem o kom smo malo pre pričali. Rekla si mi, si u Zvezda Granda došla, bila je korona i prosto trebalo ti nešto da skreneš misli. Da. Od teških životnih situacija. Koliko ti je to takmičenje pomoglo možda eto u karijeri, u tom pevačkom smislu, da opet narod vidi, to je ipak uživo pevanje, na nacionalnoj televiziji je bilo i dalje, ali da ljudi vide da si ti stvarno jedan kvalitet. Da. Da se prosto prisete toga, jer
biti godinu dana u ovom takmičenju je da. Velika stvar. Kako da ne, ja sam zapravo bila 2020. do 2021. Uh-huh. A onda 2021. 2022. vraćena u petom krugu, pošto da. Oni kada niste finalista mogu da vas pozovu ponovo. Meni je samo malo žao što nije veći fokus na izvođačima, pevačima, takmičarima, već je svuda nekako fokus generalno kad pričam o žiriju. Jedino da je fokus na izvođačima može da bude reality, a ja nisam taj igrač. Tu imate 2 minuta da se nikome ne zamerite, da budete najbolja verzija sebe, a okolnosti nisu adekvatne. Ili je prosto loša kontrola ili čekate 7-8 sati na svoj red. Daj Bože da ste prvi, pa da vas drži taj adrenalin. Evo, probala sam mm-hmm. i silazim dole. Imala sam uglavnom dobre komentare, dobre reakcije u publici, ali nijedan wow moment. Uvek je neko morao da prekrije to. Mm-hmm. Pevački, mogu ti reći, prva sezona fantastična. Čak imam par favorita svojih, na primjer imam Jedan svijet i Zorica Kondža i Danas sam luda, jedan od mojih najboljih nastupa i najbolje sam izgledala u tom nastupu. I to je prilično bilo posvećeno na društvenim mrežama. Ne možeš da veraš. Mislim, nekad mi se desi da sponzorišem neku objavu, fotografiju ili neki video koji želim, koji piše za 6 dana za ovaj novac dobijete kao 12.000 pregleda. Ja razmišljam, čoveč, u koroni jedan snimak bez sponzorisanja je bio 200.000 pregleda. Kao da li je ovo realno? Ali ipak ljudi prate. Ljudi prate. Nisam ja toliko influencerski nastrojena. To sam možda mogla da iskoristim, ali da bi bio influencer moraš da imaš i neki brand. Mm-hmm. Dakle, moraš već da razmišljaš, ja možda neću da se gradim više kao pevač, nego ću da sašijem neku torbu i nju mm-hmm. da prodajem. Mm-hmm. Jer danas zaista ljudi personalno kupuju i ja zato i volim da me angažuju ljudi koji su sličnog senzibiliteta kao što sam ja. I stvarno zovu. Ili zovu energični i puni života, ili zovu oni koji preemotivno doživljavaju neke balade i onda ja znam i uvijek ih pitam zašto ste me zvali. Zato što ili onda kažu pevaš sve ili kažu i ne juriš novac, novac ti dolazi, neće da nam pokvariš sadbu za ne znam 100 evra. Da. Ili mi kažu Aleksandar ti kidaš narodnjake kako pevaš. A pošto pevaš i ovo, nama to ne smeta jer kao ipak postoji neki protokol na tom dešavanju. Znamo da ćeš ispuniti ne 2 pevačice nego za 3 pevačice. Tako da to takmičenje je dobar vetar u leđa za popularnost, ali ako sami isto to ne izbustujete, džaba sve. Također, pažnja je kratkog daha. Mm-hmm. Ti okačeš danas taj snimak i onda za 2 nedelje već... Zaboravi se, da. Evo, ja sam danas okačila jedan snimak kao snimali smo pred 10 mjeseci, a ja imam utjecaj da je to bilo juče. Nekako... Samo što se vidi promjena. Ja sam eksperimentisala i sa perikama i kratka kosa i evo kao što vidiš sad repić i šiškice i volim te promjene, stvarno. Jako mi neki kažu šta će tebi bila to. Bila si plava na trenutku, tako? Bila sam i plava, imam sad i afro periku i riđu periku i plavu periku. I testirala narodi sa tim perikama. Neki hoće to, neki neće. Jednom sam bila, mnogo bilo simpatično punoletstvo i sad oni klinci su svi uglavnom onako u gasu, ne treba im mnogo. I ja pevam i oni svi onako ja duga riđa perika, još sam me ispravila, ma perfektno sam se obukla. I kaže jedan dečko tu kao, mnogo lepo pevaš, kažem, i vi ste super kao i prošle godine, a kao kako misliš prošle godine? Kažem, pa prošle godine sam bila ja, a prošle godine je bio, na primjer, leto, ja imala paž frizuru i sad ja se i oznojim, mislim, vidi, ostavim dušu na terenu. I kao, to si bila ti? I ja kažem, da, ja sam, nemoguće. Sad, to je to. A atraktivno je kada ljudi vide pevačicu koja ima dugu kosu, aha, bujnu kosu, druge boje kosu, jer ja već imam visinu. Evo sad kad smo i dolazili ovdje, rekao si koliko si visoka, ma nemoguće da imaš više kilograma i tako dalje. I to se sve nekako kompenzuje dužinom kose, dobrim potpeticama, nekim strukom, kajšićem, visok struk i onda se to ne vidi toliko. Ali i način šminkanja, danas je no makeup, makeup era. Do skoro je bio body art, ne znam, nešto ludilo. Što šarenije, da. I ja se to pratim. Stvarno, sve to pratim i onda gledam, nisam baš talentovana toliko za šminkanje, gledam kao šta su profesionalci radili sa mnom, pa pokušavam da iskopiram šta je to meni dobro stajalo, da je bila dobra reakcija. Mm-hmm. Evo, skoro sam snimala neki cover, stavila sam samo crveni ruž. Namerno sam došla na make-up, još uvijek nisam izdala to, izaću.
ja dolazim na odredište gde sam već snimala jedan cover gde sam stavila eyeliner, malo senkicu, maskaru i neki bledi ruž i meni kažu autori, opa, našminkali smo se, a ja kao, samo sam stavila crveni ruž. Znaš, nekima je manje više, ali valjda zato što je tako upečatljivo. I onda sam shvatila, možda ja i ne moram mnogo da se šminkam. Mm-hmm. Možda ne moram uvek da izgledam kao da sam 2 sata provela u spremanju. Nego samo istaći ono što je već atraktivno. Jesi pronašla sad taj svoj identitet, frizura, šminka? Pa nisam ni želala nešto mnogo da ga tražim. Ja sam ti i dalje za eksperiment. Sednem u stolicu i šminka, kako ćemo? Kako ti želiš? A ona, molim. Da, ono što si najviše želala, uradi sad na meni. Ali ti ideš na snimanje, nema veze. I ona sa ono što neće ona da me unakazi, mislim, došla sam kod profesionalca. Ali eto, ja se tako igram. I onda kažem, što je dobro ova plava senka ili još što je dobro ovo rumenilo. Tako da to je sve nešto što mene baš ispunjava i volim te situacije u zadnjem trenutku kada moramo nešto brzo da smislimo ili nešto nam se izjalovilo, šta bismo sada. I onda, naravno, nekad se desi da sam sama u tome, a nekad se desi da imam pomoć. Eto. Dobro, hoćemo pričati malo o ljubavi. O ljubavi? Emisija nam letije, nekako bih htio da potpunimo sve. Mislim da je već prošlo 50 minuta. Mnogo, wow, nije valjda. Da mi potpunili nekako ceo ovaj paket. U braku si već 11 godina, je li tako? 9 godina, 11 živimo zajedno. A zajedno ste 15. Zajedno smo 15. Eto. Ukupno 300 godina. Čekaj, ti mi se tvoj muž bavi, ne bavi se muzikom? Ne. Ne. Jel u tom slučaju je teško nekako postići taj porodičan život i ajde kažem, ostati veran partneru? Da. Ne samo u onom fizičkom smislu, nego naravno. Svako. Mnogo je važno za jedan brak da oboje imaju svoj put i da taj put negde onako bude usaglašen. To se maltene ne desi nikad. Ili se desi baš jako redko. Pa kasno nekako. Naprimjer, ako si ti već u startu 10 godina ispred nekog, ajde, onako je krenuo, znaš, to je onaj maraton, opa, da. Idemo, trčimo, pa dok ne popadamo, znaš. Ali, ako se ne radi na sebi i ne daje se i ne pruža se ljubav, a čak ili se možda neadekvatno prima ili ne prima, onda to dovodi do udaljavanja ljudi. To ne mora nužno da dovodi do nekih strašnih, nemoralnih, niskih udaraca, a i oni su vrlo objašnjivi i realni i svakodnevni. Ali je važno da se prepozna taj partner preko puta tebe. Jer ako mi nismo u vezi sami sa sobom, dobroj, i ukoliko ne volimo ljude, ili možemo bez njih, imamo taj utisak kao sami smo sebi dovoljni, mi ćemo u jednom trenutku udariti u zid. To je trenutak kada partner odluči da se pozabavi svojim partnerom ili predupredi taj trenutak. Dakle, moraš da budeš veoma emocionalno i socijalno inteligentan i sa iskustvom. Mladi ljudi danas, možda evo ispravim ako grešim, i malo ranije krećete u raznorazne aktivnosti i međuljudske odnose i onda vi već sa 22 godine, pa ja prošao. Ja sa 22 i pol godinu upoznala mog muža, razumeš? I mislim, imala sam partnere koji su uglavnom bili nekako, imali su tu taj kompleks niže vrednosti koji su želeli da kompenzuju da bi mene inferiornost postavili da kao sebe uzdignu. Šteta. Imala sam pogrešne veze, jel? Da. Imala sam i onda kao, znaš, ni za kim ne žalim. Ni za kim ne žalim zato što uvek gledam šta mi je ko dao. A jesi lako izlazila iz odnosa ili kako se prosto u situaciji kada vidiš tu jasnu sliku? Baš, meni je nekako žao da izađem, znaš, iz odnosa i onda kao ili gledam da druga osoba završi ili da to stvarno meni presedne. pa mogu ti reći slobodno da sam neko ko rastao je u vremenu red flaga. Red flag su bile kao neke uobičajene stvari, toksični odnosi, može, ne znamo li da je to toksičan odnos. Ali žena mora to da radi, ne sme to da radi, nekako stalno žena u nekom drugom planu. To opet sad kažem, sve je povezano jako. Ali onog momenta kada sam se zauzela za sebe i rekla ja to više neću i ja hoću ovo ovako.
ja hoću moj posao ovako da ide, a ti ako možeš pripomogni, nemoj da odmažeš, što je moja majka mogla da kaže. I onda se desila promjena. Znači, moj suprug je tu, mogu ti reći, lepo pliva. Lepo pliva, pušta me, on je slobodnjak po prirodi onako i on voli da bude sam i onda ja mogu da prosto obavljam svoje delatnosti da me niko ne smara, ne koči. Kada se desi da dođem nekad raspoložena, onako prilično nabijena energijom sa nekih dešavanja, onda njemu bude malo krivo jer muškarci u suštini vole da budu centar sveta. Ali kad si centar sveta onda beže, pa odluči se, oš ili neš, što bi govorili. Ono, znaš, i onda ja gledam uvek da ipak ne bude centar sveta, jer onda će me više želeti. Ali ja ću se truditi da ga ispoštujem, da ga nigde ne obrukam, da dete ima kvalitetnu majku ispred sebe. Moj suprug je taj tip. On želi da ja prvenstveno budem dobra majka. Ali ipak nije oženio, da kažem, ženu koja je tako čutljiva i uz kuću i uz šporet i s nekom povraćkom ovde posred košulje, nego me pita, sineć me pitao, opa, koja je ta pidžama, nova pidžama, lepa pidžama, znaš, i ja kažem, pa malo crop top, kao, znaš. I tako ga je malo začekavam, znači on primećuje to, ali moram da priznam da sam morala mnoge stvari da crtam. Da kažem, pohvali me kad to uradim, kad to kupim, kad se tako obučem, ja potrošim vreme na to i mnogo energije i novca zajedničkog, ali on je iz sveta muzike, volao bi da jeste, on je u svetu fudbala, on trenira decu u fudbal i gradi svoju karijeru na tom polju, malo je kasnije počeo, slični smo vaspitanja kad je u pitanju ta neka nesigurnost u veri, jer samo što on baš mnogo sam ga podigla moralno zato što je on porasao u jednom okruženju, možda ja nisam dovoljno dobar za ovo, ovo nije za mene, ne ističi se, uvek budi ljubazan, ne ističi se, a onda dolazim ja koja previše štrčim tu, onda pegli tu sa svekrvom odnose i tako dalje. Mislim, bilo je te situacije? Pa ne, prosto, znaš, ono, čutim i pričam, kuvam i modiram se. Kupujem usisivač od 300.000 dinara i idem na more od 300.000 dinara. Znači, mi smo dva sveta, ali smo suštinski vrlo slične. Obe perfekcionisti, obe želimo da odajemo utisak ljudi, da smo dobre žene, da smo vredne žene, da umemo da dočekamo domaćina. Ali ja nekad njoj kažem, kad je slava, ne moraš samo da puni te činije i stavlja ih na sto. Treba te ljude malo zabaviti, te i pitati kako stane. Prezavršili selo, evo stiže sarma. Evo, iste završili, sad idete kući, kao, ide nova tura, gosti, čekajte bre ljudi, pa slava, da se ljudi zbližavaju. I onda se tako ja nekad našli, naravno to i ona zna, mi živimo zajedno, ona je dole na spratu, ja sam gore, ja vrlo često s njom nekad neke situacije rešavam. Ali mi smo zaista jako, u veoma dobrim odnosima, znaš. Ona je neko ko voli moje dete, voli da pričava prava, onako, naravno, da kažem baka, ali je samo 20 godina stariji od mene. Znači, to nije baka, to je samo žena u zrelim godinama. Tako da je stvarno taj duk... Je ono tvoj muž stariji od tebe? Ne, samo mjesec dana. Aha, za mjesec dana. Mi smo isto godište. On je neko koji je mene stvarno upoznao, a ja njega još bolje. Ja njega još bolje znam i zato mi i opstajemo. Kažu da žena drži brak, to je istina. Kada žena prepozna šta je muškarcu potrebno, gde treba da se povuče, zašto on sa tobom, a možda nije to sebi nao ni da objasni, to sam ja sve shvatila i mogu ti reći shvatila u zadnje 4 godine. Kako osvežavati brak? Osvežavati. Treba da budete timski igrači. Brak je ipak jedan maraton, nije trka na 100 metara, kako kaže moj prijatelj. I to je, tu ne treba da vlada samo jedna strast i ljubav. Tu treba da vlada jedan odbrambeni mehanizam tvrđave koju gradite. Jer svi napadaju. Svi su ljubomorni. Svi hoće to da rasture. Ali prvenstveno zajedno moramo da gradimo. Ne može samo jedna osoba. Moramo zajedno da sprečimo da naše dete upadne u loše društvo, da mi ne blejimo s nekim ljudima koji su tako lezi lebovići, da mi probamo jedno drugo da ispratimo koliko možemo, da mi jedemo kvalitetnu hranu, da ti poželiš da jedeš isto što i ja, a ne ti ovo, ja ono, ti tad jedeš, ja onda, da postoji neki dan u nedelji kada smo skupa. I onda se mi nekad tako šalimo. Jesi imao 4 sastanka ove nedelje, ja 4 snimanja,
sutra je naša dva sata popodne za ručak. E, to je jako bitno. Mnogo je važno i to se planira. I sad ko želi to vidi, proračunat brak ima šanse da uspe na duge staze. Uh-huh. E sad, što se tiče tih nekih vizualnih stvari, ja moram da priznam da je moj muž jako lep čovek, zgodan čovek, koji već 15 godina ima istu kilažu. Ono, imao je neka mala variranja. Ja kad ga gledam, meni je lepo da ga gledam. Daje mi neki primjer još u sportu. Jeste on je bio u backstage-u za zagradu, tako? I on tako dođe ako ne voli da se slika. Jo, kad je bilo naše venčanje, mnogi su mi novinari to zamerili. Možemo da dođemo da slikamo dok ste ispešli? Ja kažem, moj muž ne da, ja bih. Nije hteo. Onda je to mene koštalo malo. Mislim da nema potrebe, kao čega se stidimo. Znaš, čega se stidimo, to je lepa stvar. Volimo da odemo svake godine na more zajedno. I tu najčešće se ja upravljam prema njima. Jer on tačno zna kad ima odmor, moje dete ima kad ima pauzu za školu i onda ja gledam sa svirke na let, s leta na svirku. Ali smo skupa, jer u suprotnom nećemo otići. Yes, nećemo otići, odemo na 2-3 dana, ali to je jako retko. Onda, jako je važno da bar nešto zajednički skuvate ili neko da proba vaše jelo. I tu obično pitam ih, šta vam se jede? Jer ako ja spremim po mom režimu po Ani Petrović koju konzumiram, vama će to biti možda ne naviknuti ste na začine. Aha. Ima mnogo vode, fali vam zapraške, mislim. Šta god da je, jer oni nemaju potrebe za tim. Ali su se navikli pored mene da tako isprobavaju neka jela. Moj muž u suštini voli kad ja umesim neku pogaču i kad spremim cheesecake. A moja ćerka, na primjer, voli da ja nju gledam dok radi špagu i ne mora ništa ni da jede. Tako da ja znam na koji način da kupim njihovu pažnju i onda samo, mnogo je teže mene ispratiti. Verujem, mnogo je teže mene ispratiti u smislu da ja volim i kada očistim kuću da mi nekako kaže bravo. Mm-hmm. Pa onda kada spremim ručak, bravo, mnogo nam se sviđa, pojeli smo, nismo dali komšiji da jede. Ili predivno si otpela, nema veze što si 15 godina na sceni, stvarno si blistala ovog puta. To je moja majka sama umjela da kaže. To niko ne ume. Niko ne ume. Znaju pojedini ljudi koji me prate na društvenim mrežama da euforično, sa nekim entuzijazmom reaguju strastveno na bilo koji moj uspjeh. To je ono što mi mnogo nedostaje, ali zato me suprugova ta neka racionalnost i prizemnost uvek vuku onako da ne poletim. Uh-huh, uh-huh. Jer možete vrlo lako da poletite. Jeste. Boga mi i svaki čast i hvala ti što si ovako iskreno i otvoreno govorila. Hvala. O mnogim životnim temama. Da. Sve su bile životne teme. Sve. I životne lekcije koje si sad ispričala. Došli smo samo kraja emisije. Prošlo je sat vremena. Wow. Hoćeš da zapevaš nešto za kraj? Možda nek stih, refren, nešto? Mogla bih kad smo već pričali o ljubavi i da nas ona nekako ponese. Ima jedna lepa pesma Zorice Brunsti koju ja jako volim i izvodim. Sve je ljubav što živi raste, kad iz gnezda za crku ću laste. Kada gore listom ozelene, kada pčela svome cvetu krene, kad proleće budi se u bašti. Sve je ljubav, sve je ljubav. Fantastično, svaki ti čast. Hvala, svaki čast i hvala ti što si bila deo moje emisije, što si bila moj gost. Želim ti ljubav i za tebi i za tvoje gledalce. Želim ti puno sreće na Saboru i družimo se nekim narednim. Vrlo rado, hvala.